Evo, nalazimo se sada u blizini grada Prilepa, na lokaciji koja je poznata pod nazivom Gušter, iako se sa donje strane vidi kao ptica. Ovde je jako interesantno zbog ovih udubljenja koje se tu nalaze. U principu niko ne zna šta su oni. Međutim, kažu da su to kao grobovi, ali moje mišljenje je da je veoma nepristupačno ovo mesto i suviše visoko da bi to bili grobovi. Udubljenja su dubine oko pola metra, dužine oko 1,60 m, 70 m, ali ono što je najinteresantnije, sve su isklesane u tvrdoj krečničkoj steni. Samo ovo mesto liči na neko kultno mesto i sigurno je da su ovde dolazili puno ljudi u prošlosti, a verovatno će dolaziti i u budućnosti. Energetska tačka u centru, tu između guštera i ovih udubljenja, je izuzetna. A odgovor se možda može pronaći u lokalnim legendama. I evo, pitamo sada šta kažu lokalne legende za ovo mesto. Domaćini nam kažu da lokalnih legendi ovde nema za ovo mesto, odnosno da niko ne zna šta se ovde dešavalo i da je istina koja je tu se dešavala zaboravljena. Znači, pretpostavljamo da ovo starije od 2000 godina. Ispod guštera, dole prema putu se nalaze dve grobnice, isklesane velike u tvrdom kamenu. I ono što je bitno reći, to je da te grobnice najviše podsećaju na ruske dolmene, odnosno na mesta gde su stari volhovi, odnosno čarobnjaci, sami sebe zatvarali, dobijali po mrvu hrane i odatle držali određen tip energije u celom prostoru oko sebe. Znači, te dole takozvane grobnice najviše podsećaju na to. Ako je ovo bilo kultno mesto, onda je to povezano veoma dobro jedno sa drugim, jer se grobnica, vidite, dole se vidi sa leve strane kako izgleda grobnica. Ovo ovde, ova manja udubljenja, po meni ne mogu nikako biti grobovi, jer oni ne podsjećaju ni na jedan tip grobova, niti grobnica koje je poznat ni u antičkom svetu, ni u našem. Znači, nešto je mnogo, mnogo starije od toga, ili jednostavno je bilo možda za sakupljanje vode, kišnice, a životinje koje su pasle naokolo su dolazile tu da piju vodu. Nakon lokacije Gušter uputili smo se ka vrhu brda, na kome se nalazi tvrđava Marka Kraljevića, zvana Markovo kale. I u njoj videli preistorijske crteže koje ćete sada videti i vi u nastavku. Da nema straha. Reci mi ono gore malo belo. To je ptica. Ptica, a? Znači sve je tu, imaš zemlju, imaš nebo. Kao neko da... I gore ima konjene. Može da se tumači, da, dva, frontal, dva, to je to šta je gore. Dva konjanika, možda ima i drugog, međutim... A ovo vamo desno šta je? A, to desno veliko? To veliko. A, to je neko životno, četvrtnato kao jelen i ima grane, jedu. Kao da je ovaj rajski neki prikaz. Eto, vidi da je strelac. Međutim, srazmerno je mnogo nesrazmeran naspram ovih. Možda su ovo neke krupne životinje. Ma, prije šta je to su, ovo? gledaj, viš. To je rasline, ovo, grane od Misliš drveća, ovo? ovo jede. To je sve mirno, nisu vozbuđeni, nisu u nekoj... Ovo šta je? To je obeležavano ka... Ovo je pravljena fotogrametrijska Ima obrada. i tamo nešto ima. Da. A tamo još desno, vidiš ga, sad ti je skroz izgledalo, ima jedna četvornosna životno. Sad ne možemo da ga identifikujem, to mi je sve dokumentovano. Onaj ne u niši, nego u onaj ovako ispaćuti. Utva zlatokrila. Znači imaš crteže četvornozno životno, pa tri lika, samo likovi imaš, ne ono telo nema. I ova ptica. Znači od praistorije je život ovde od uvek bio. Da, pa ovde je dokumentovano ovih praistorijskih oruđa, ovih keramičkih fragmenta, sadova. Čak i ovde je rađeno ona kako se zove sa vodorodom, ona metoda ispitivano je i tu su nađeni baš na ovom delu ovde najvišem
i na drugim meteorovi najvišem delu 6560 godina pre naše ere, 5560 godine pre naše ere. Znači u tom milenijumu kako će doći onaj šesti milenijum, dokumentovano tu kosti jelena, kosti koze, kosti ovce i sa njim i ovi oruđa prehistorijski. Evo, ovdje imamo jedno sedište lepo veliko, koje je okrenuto ka zapadu i snimi tamo, eno su Markovi kuli i Prilep. Znači, postoji verovatnoća, sad mi dajemo hipotezu da, na primjer, za 21. mart ili neki datum koji je ravnodnevnica ili dugodnevnica ili kratkodnevnica, da sunce zalazi tačno u onaj procep kod Markovi kuli. I da su ljudi ovdje sedeli, znači, to je hipoteza, i da su gledali, znači, da je neka vrsta isto kao kokino, znači, da su imali ovaj uticaj. Vidite kako lepo to klisano, tačno se vidi. Iskršeno, gledaj kakav kamenolom, evo. Ovo je cijelo bilo staro naselje, ostaci su bili tu. I vidite šta je sad. I tu su kamenolomci došli i evo. Hajde idemo da vidimo Babu Lulu, ja odmah čekam da je vidim. Ako čitate mitologiju sa Dionisom, on je iz ovih prostora, Trakije, Makedonije, Balkana, kako hoćete. I u njegovoj priči, kako on je izmislio na neki način, pronašao vinovu lozu, pa naučio tu ove žitelje ovog prostora kako da to neguju, pa kako da prave vino i tako dalje. Telo je mirišalo do puta, zato što nisam mogao da kopam, bio sam izmoren, razumeš? Pored njega sam zakopao psa 1 metar. I ništa se nije. Taj nije mirisao. A ovo, ako ostaviš telo, ovo svi ćemo mi da umremo tu od zarazne bolesti. Zato što muve će da jade telo, muva ne sme da dopre do telo, zato što muva je prenosilac, komarac je prenosilac, krleš je najgolimi prenosilac bakterija. A mnogo beše golema i zmatna. Prođi ti ispod stene, može da je prođi ti. Da. Da se iščisti ti iz energije kad mineš pod stene. Evo, obrađeno ljudskom rukom, tu nema dileme. Ne, rađeno je to, rađeno je. Evo, vidite se, ovo i ove podloge za grede, za, šta ja znam, kondrukcije, rekonstrukcije, jedna, dve, tri, četiri. To je u samo stenje, u samu babu. Izlobeno s stepenicama, imaš tu kultni prostor gde su prilazili ovi koji su bili posvećeni, imaš tu jedan vid kao grob, trapezu i dno, i osobeno su interesne ove stepenice i negdje imaš na jednoj karpi, na jedna površina jedne karpe, dve niše, u jednoj imate simboliku ovako ispravena, tri recke. Ali tu ima neke recke, tri recke ima, tri recke. Ovo bi trebalo nešto označiti. Nema nikada. Ovo nema. I ovo je za sedanje, tu se sedi, vidiš. Tamo sedi, tu se stavljaju noge. Da? Ono je napravljeno za sedanje. Ja mislim da je bila konstrukcija. Ne, tu stajala figura Boga. Pa onak, Boga kome je bilo posvećeno ovo svetilište. E, sad se ne vidi baš, vidite, vidite sad kako idu ove stepenice. Da. Tu imate odmoralište, neka konstrukcija može bi. Da li je produžuje možno sa drvenarijom ili zidom i gore idete tamo na ona srednja karpa što je između ove dve, da. Imate stepenice. Kao gore još. Eto, da nastavlja. Tamo gore dve, tri stepenice se mogu da se vidi. Malo je teško da se popenjete gore, inače, pa na ovaj, na gornjoj površini ove stene, imate s ove strane nešto kao onih grobova, znači jama, duga jama negdje do 2 metra. Dlabine 40 do 50 centimetra. A posljednje u produženju je jedan prostor, radi tako bih rekao, kultni prostor, 4 kvadrata, u koji kad se popenjete gore na stenu, vidjet ćete ulaz. Znači ima vrata, ulazite u taj kultni prostor, ritualni. Što sam radio, kad smo ih čistili, i tako koliko
Ali nije bilo ništa. Stena dole. Oni su čišćeni ko zna kako. Da, da. A ovo gore? Ha? Šta je ovo gore? Sve je to, sve je to. Pa manje i veće. Ovo smo sve mi zakopali. Ovaj, to je vizualno, pogledaj, znači vizualno i estetski i sve je to toliko moćno da svako poželi ovde da ostane. I onda su, oni tu krenuli malo da uređuju, a naročito kod babe tamo. Znači gde su oni zidovi i sve ono, znači i onda... Da bi živeo. Pa bi volao ti da živiš ovde, volao ti. Ja bih. E, a zamisli, ljudi koji su mnogo više osjećali od nas i lepše se osjećali u tom predlogu. Oni su tu dobro, ako tu ću da živim i čao. Naročito što je bilo vode. Vode, viš da ima gde lešnik raste. Gde god raste lešnik, tu je voda. Znači ovde sve ima vode. Samo su oni znali gde i bile su žice, možda mali potočići, to je dovoljno za piće i za život. Mnogo više su znali od nas. Da, mi smo otuđeni, priroda i ja. Tako da oni su ovo mesto poštovali i tu živeli ko zna koliko hiljada godina. Lepa voda. Zaštiteno je kanal. Evo ovde je neke rupiva, to se ne zna.